Ukrajinsko rukovodstvo želi da izvrši veliku eskalaciju sukoba s Rusijom kako bi izazvalo nesrazmeran odgovor Moskve, izjavio je profesor Helsinškog univerziteta Tomas Malinen. Ukrajinsko rukovodstvo moglo bi pokušati da izvrši veliku eskalaciju kako bi dobilo nesrazmeran odgovor Kremlja. U suštini nuklearni udar na Kijev ili neko drugo mesto u Ukrajini, napisao je on na društvenoj mreži X. Prema Malineovom mišljenju postoje globalne sile koje žele da ukrajinski sukob preraste u treći svetski rat. Ranije je Ministarstvo spoljnih poslova Rusije saopštilo da Kijev priprema napad na Kursku nuklearnu elektranu. Zvanični predstavnik ministarstva upozorio je da postupci režima Vladimira Zelenskog mogu dovesti do velike tehnološke katastrofe u Evropi. Ministarstvo odbrane Rusije naglasilo je da će Moskva preduzeti oštre vojne mere u slučaju pokušaja Ukrajine da napadne Kursku nuklearnu elektranu.